I pozdrav svima i dobrodošli u današnji video gde ćemo igrati utakmicu između Radnika i Zvezde. Prošli put kad se radi ovo, znači Zvezda Vojvodina, dosta ste fino podržali i onda sam odlučio da snimim još jedan put video, znači na ovu foru, pošto volim da igram PES i kako se zove, među vremenu sam odradio transfere svih futbolera koji su došli u Zvezdu, koji su nisu poslati na pozajmicu, znači Ivanić, Gajić, Jirka i ostali su tu. Tako da idemo da odigramo ovu utakmicu, obavezno ostavite like ako želite još ovoga i pokušajte da pogledajte rezultat u komentarima. Imate dole i link za dres, sad ne vam pokažem ranac, ali uskoro će biti i giveaway ranca, pokazao sam u prošlom videu, a svakako mislim da ste već videli. Tako da ćemo uzeti Radnik iz Surdulice, a svakako Bačka i Radnik, mislim Radnik je svakako sigurno. Tako da, znači igra se u 5, tako da to je ono neki afternoon, da stavimo dan, ne znam, stavit ćemo, tamo nema vratno, ne znam, imaju reflektor, mislim imaju, verovatno, nema pojma, stavit ćemo dan, stavit ćemo top player i 5 minuta, Merlin lopta, kako nam to lopta s kojom se igra. Što se tiče postave, zamenit ćemo ovde, dat ćemo mom bratu Jirki šansu, stavit ćemo naravno Simića na klupu, svakako umesto, samo da imamo, na primjer, Ilića. Zatim još da imamo, tu bi mogao biti Ivanić, bi isto mogao biti na klupi umjesto Hajdina. I koga bi još tu mogli da ubacimo, Babić, dobro, Pavko, Vukanović, umjesto, na primjer, ajde Vulić, Madaro Vulić, nećemo Vulića. Jovajića sam mislio stavim da bi mu dao šansu u poluvremenu, tako da daćemo mu umjesto, ajde Pavkova ćemo skloniti, mi svaku Pavku možda bude počeo, ali eto. Neka bude ova neka naša postava za utakmicu sa Radnikom. Prosto želim da isprobam još neke fudbaleri. Znači ja ljudi nemam pojma da li se sad snima. Ja se iskreno nadam da se snima jer PES me nešto zeza i uopšte neće da prikazuje ni frame rate ni kako se zove da se snima ono od NVIDIA. Tako da se nadam da se nisam ispalio. Ja se iskreno nadam, sad ću jednom sad ću bacim screenshot kako se zove. Ni screenshot mi načitava, tako da ne znam iskreno šta se dešava. Imam neki problem, ne znam, svako PES je malo onako na kompjuteru dosta čudnovat. Jer ima taj neki program pomoću kog vi da pokrećete cijel ovaj patch. Znači ne znam ja najbolje kako funkcioniše. I onda nešto, mislim, patch je stvarno super. Ali nešto je komplikovano, čak ovaj film jači Radnika. Kad ćete mi naravno zvezdnija koji ti izgledite na gostovanjima. I nekako dosta je čudnovat patch u smislu da dosta stvari. Na primjer, kada sam, kako se zove, igrao sam ovako i kad sam tada ugasio igricu, meni je cijel kompjuter zaboj, ja sam morao da, znači ja sam samo išao normalno u menu na exit, ja sam morao cijel računar bukvalno, znači idem ono preko task managera, pa idem, znači bukvalno dole desno na ono. Ja se izlogujem, znači puštam ovo da biste videli kako su lepo napravili prezentaciju, znači kad igrate Master Ligu, još bolje, znači onda je Arena Semafor, ne znam zašto nije u egzibiciji, ima samo logo Super Ligi, bude ESPN, ako se ne varam. Mislim da će krenuti utakmica, ajmo možda da preskočimo. I sad ćete vidjeti, znači, bude ESPN, možda neće, sad neće biti ESPN, znači bude neki oko čunovat semafor, ali svako kada je Master Liga bude super, tako da nema problema. Tako da imamo sad, znači kažemo ovaj oko 5, neće biti baš ovako sudica, ovaj, znači neko vreme, jedan popodne. I to da što mi se sviđa u FIFA, što imamo 500 u FIFA, bukvalno možete ono od, ne znam, 12, znači ono kada je podne, do ne znam, 10 uveče možete staviti termin utakmice, i onda se tako prilagođate kako stavite. U 7 uveče biće atmosfera kao da je zalazak sunca. PES ne mora sve to da uradi, ali može da stavi barem te ono zalazak sunca kao vreme. Mislim to čak i pre bilo, ima sada da je Marino bilo, sad ima sada Boači sad okreće, Boači je pao šteta. Kažem iskreno, nadam se da će ovo, ja se nadam snimao, tako će ovo sve smiješno zvučati što ja govorim, nadam se da se snimao i stvarno se nadam jer dva ujutru pa mi se ne snimao baš dva puta kako se zove, jer to stvarno bit će ufo zove da se nešto muljao, stvarno ne nam radim. Muljam, imamo sada Rodić, Rodić je lep centar, što imamo Bočko, jao, prebacio je Bočko ovde, šteta, ali dobra šanca, znači ovo pisali ste mi kao, ispred ne bude Švajcarska liga, znači ne može da se menja, i baš su zato uzeli Švajcarsku ligu, to što se Švajcarska po defaultu zove Super Liga, i samo zato kako se zove, mislim da ima tako isti broj timova, nema, mislim da su to menjali, znači nemam koja to što su radili, da ima sad svakako stopnog Jirka, znači Jirku sam morao sam da napravim, pošto Jirke nema peču, tako da ono, nadam se da se ga napravi da bude, ja vidio je faul, pa ovo je crveni, brate, ovo je za Robiju. A ja neću sad sa Jovičićem, da što volim s Bakulom, da igram odbranu, ne volim da napadim. Če ne znam da se čuju deli, ja sam malo smanjio zvučio baš da ne mislim. Čuo sam će jako faul da svira, ali neće svira faul, dobro. Odlično, da ima se može li odmah da gore Benu. Uf, kakva lopta čovječ iz Bena.
Ima sad Ben ovde kroz sredinu, će Ben, jedan drugi, ok, ovde možda bi falno Benom, nema veze, nastaje Ben očekaj izgubiti loptu, ali ćemo vratiti ovde loptu do Jovančića, da imamo sada Jovančić, ide Jovančić, Jovančić vjerojatno će izgubiti loptu, možda je ovako dole, bro, imamo Rodić, uf, ovde šteta, lepo, šanse, lepo, sada brani Radnik, svakako i top player, mislim, jeste da je Radnik, ali top player je top player, tako da, vidjet ćemo šta će biti. Imamo sada Pavlović, ovde ok, ništa, imamo sada Stevanović, za Stani Savljevića, imamo sada ovde kraj loptu, Marin, tači imamo Jovičić, ajde Jovičić, nije, sudarovi su se bili i onda nisu mogli da urede ništa, šteta, stvarno, šteta, jako lepa šansa, imamo sada ovde, ne može da stići, šteta, krivo mi je stvarno. I molim te onda se snima, stvarno, sve se snima, to što imamo prvi prvi izbacio na desktop, pa se onda palilo skroz normalno, stima, imamo sada ovde Boači, Boači ovde za Marina, imamo sada Marina ovde za Bena, imamo sada Ben, šta može sada da će ovo Boači da isprati, imamo sada Ben ovde, naravno, Ben će da prava na brzinu i iskustvo da prođe ovde, faul, mada, da, čisto je ipak, do, ne mogu da se bunim, sad će i poluvreme, verovatno, da, ljudi, poluvreme već, bez konkretnog šuta sa naše strane, ali ne brinite se, ja obećat ću se to sad promeniti, imamo sada, sloptom je Jončić, Jončić, imamo sada Ben, Ben ovdje jako dobro uklizao i kažem, znači to je to što je top player, bez obzira što su njihovi overali dosta manji od onih fudbalera, on će svakako dosta bolje da uklizava i uspeće da se izbori, imamo sada sloptom je Stanis Savljević za Zlatanović, imamo sada Zlatanović, ovdje ide loft of out, svako polako bi se trebao i na vreme, gledamo jako imaš kao 30 minuta, ali trebao bi vratiti pažnju, naravno je primiti gol isto, imamo sada sloptom je Purović, mislim da je Purović igra u Zvezdi, pa jes tako to ne Purović, naravno mi nemamo Purović baš. Imamo sada sloptom je Jovičić, Jovičić je mogu za Boačija, mada bi Boačija još mogu Marina, vidi Marina, vidi Marina, faul od Marina, mada dobro, Danoski sada sloptom za Purovića, kupi to, ali mislim ne znam da li je žula, nisam vidio koje. Imamo sada Marin, od Nijec, jao sada, bravo Bočko, bravo, nije može da čisti, ajde Bočko, jao, šteta i Branić je naravno doma. Vasiljević, koji ste, da li je bio sad skoro na spisku reprezentacije, nisam siguran. Imamo sada Jirka, može i Jirka se izbori da skok može, ali nema tamo nikoga našeg futbolera. Mislim da će sad neku prvu izmenicu napravo, pokušamo našo da skombinujemo. Vidjet ćemo da je Novski sada kada je dobro u žuro, nemoj faul na ovo, vratite. Vidimo koji mogli tu baciti, Jirka se umorio. Ubacimo možda, može Ivanić, brzo može Ivanić Jovičića. Evo ga, i Mirko Ivanić. Kažem, nije CM, ali aj nema veze. Mislim, možemo svakog uma da ga pomerimo, svakog sad jurimo rezultat, pa ćemo igrati malo i ofenzivno, tako da možemo Ivanić ovde na pun potencijal da ostvari. Što se tiče, naravno, stavit ćemo ovde malo pressing, svakog uma mislim da bi Zvezda igrao, stvarno se pressing. Što se tiče ovde, nećemo kontra, nego na posled, short pass, center, maintain, flexible, support, trenings, manji, e tako. Idemo sad, ljudi, sad su malo promijenite stvari u igri, sad nema šale što se kaže, vidimo sad ovde, ovo je opasno, ali Boki to čisti, brat Vorijan, da imamo sada ovde, ovo je loše, sam dodao sa Vorijanom, ali dobro, nema veze, to sam ja zajedno, imamo, ovo je opasno, ovdje je ovdje da se ljeva, ali dobro, čisto da sad, imamo sada lopta za Zvezdu, Rodić sada za Jirku, Jirka se već umorio, mislim da ćemo Jirku izvesti, Ivanić je ovde ušao, gubi loptu, mislim da vreme Jirku da izvedemo, sve ćemo ko ima zanimljivo, ovde može Jonathan Cafu taman da odmeni Jirku, taman 73, znam da Cafu, ali ja te volim Cafu, koristim Jirici, imamo sada s loptom je, imamo sada Marko Marin, imamo sada Jirka, ovde za Boačija, ajde Boačko izbori se, mez, ah, šteta da će goma naravno dobati ruke. Što kaže, naravno vidite i prošlu utakmicu da sam izgubili, šta je bilo pa sam dobili, stvarno ste me sad čisto radi zabave, a bi volao da dobim radnik, mada sad nešto baš i ne ide, imamo sada Jirka, ide Jirka, sada Jirka, Jirka ovde baca šteta, ali može i Boačko da se izbori, ne može, imamo Vasiljević, ali trebao Jovančić da se izbori, Jovančić, Jovančić, ne mogu gledati na veze, kada imamo loptu, bravo, nema falo, nema, imamo sada Marko Marin, Marko Marin za Jirku, ali Jirka, imamo Jirka, izbori se, bravo Jirka, imamo Jirka, Jirka baca za Boačića, može i ovako, gol bre, gol, idemo kod Elija, mislim da je Ben, mislim da je Ben, ali idemo kod Elija da prostavimo Elfardu Ben, 1-0 za Crvenu Zvezdu, 1-0, odlična šansa, idemo 1-0 ljudi, kaj je bilo bitno, postigli smo gol, naravno sad imamo defanzivni svakako, ja bih sada prvo da damo još jedan, ako ima 76. minut, možda da istisnemo, možda da imamo 2-0, ajde, što ne bi 2-0 bilo, sad još je kafu, i on je sad brzo isto, mislim i on je isto odmoran, imamo da je jedna ukradena lopta i lagano možemo krenemo u kontricu, mada ne bi trebalo da primimo gol, ok, da smo ispucali,
Ok, povredio se Zlatanović ispred kanala kad se bio prekid. Vidimo sada da sudija prikazao koliko se produžava, nije. Vidimo da će imati vremena, ne prikazuje sada ništa zaustavno. Vidimo da se može biti opasno, a Borjan mora hvata, hvata o Borjan. Ne znam koliko je vremena ostalo, mislim da bi bilo da spuštim se Borjan na loptu. Fak je ovo. Mislim nije bilo ni opasno. Ben u 85. minutu, dovoljno za pobedu Crvene zvezde, ja se nadam još jednom da se ovo snimilo. Fino sam odigrao, evo ga Ben, naravno, vjerojatno igrač u takvom slučaju biti opće, ne? Ja se nadam, okej, okay, jedan šut pokret gore bio Donjač, kada se odio sam vam bolje poslije, da bi to bio ocija, nisam se nešto proslavio. Tako vidite, bilo to, lajkujte video, rekao sam, komentarište rezultat u stvarnosti, šerujte, subscribeujte se ako niste na Sport kanal Crvene zvezde i do sljedećeg videa, vidimo se, čao!